Koji su neki od glavnih razloga zbog kojih dijete kasno progovori? Pa, jako je puno razloga zbog kojih dijete može kasno da progovori. Neki od njih su, naravno, genetski, koji podrazumevaju da je neko od bliskih rođaka, tipa mama, tata, baka, kasno progovorio. Zatim mogu da bude, neki od razloga mogu da budu i prosto neurološke prirode, ako je dete imalo prosto neke traume dok je bilo u majčinom stomaku, neke povrede mozga, nagnječenje i tako dalje. Zatim takođe manjak stimulacije. Ako dete ne stimulišete svakodnevno na adekvatan način, ono će prosto kasnije progovoriti i u principu to je to. Kako možemo decu da stimulišemo i da im olakšamo? Decu možemo da stimulišemo tako što ćemo prvenstveno da im se obraćamo, to je jako važno u prvoj godini života, jasnim, kratkim rečenicama koje podrazumevaju promenu intonacije i modulacije. Znači, nećemo se jednolično obraćati detetu ide mama, nego ćemo reći ide mama, hajde mama. Prosto moramo da unesemo malo emocija u taj govor da bi dete obraćalo pažnju i samim tim da bi ga privukli da obraća pažnju na naš govor. Odrasli su skloni da deci tepaju, pa da li je to dobro ili ipak treba izbjegavati? Pa tepanje je jako učestala pojava u Srbiji. To podrazumeva da roditelji izgovaraju glasove koji su prosto umekšani i nepravilno izgovoreni da bi imitirali govor deteta i na taj način da bi se emocionalno približili detetu. Tu automatski stvarate artikulacioni poremećaj jer dete sluša razgovor ljudi oko sebe i prosto čuje taj pravilan govor i onda mu priđete sa takvim tepavim govorom, automatski ga ubacujete u neravnotežu i ono ne zna šta je zapravo tu pravilno. Da li taj govor koji je tepav ili taj koji nije tepav. Zato ja preporučujem svim roditeljima da tepanje izbjegavaju i da prosto govore detetu onako kao što bi inače govorili sa odraslom osobom, a da se ne maze govorom, već da se maze dodirima, zagrljajima i tako dalje.